Zdravo svima, danas pravimo posne kuglice, a ujedno i veoma zdrave kuglice. Nemate griže savesti, ne ide šećer u sve to. Takođe nema ni glutena ako je neko alergičan. Sastoji se od svega tri sastojka. To su urme, orasi i kakao prah. E sad ono što vam treba je jedna puna šaka orasa. Takođe vam treba otprilike 12 urmi i dve kašike kakao. Urme ćemo da potopimo 5-10 minuta u toplu vodu, da se lakše odvoje od koštica i polako ćemo sve sastojke da dodamo u blender. Takođe, u jednu čašu sam odvojila vode, po potrebi možete da sipate kašičicu dvije vode, a u ovoj zdeli ovde imam samlevene lešnike koji će nam služiti kao posipanje preko kuglica. Takođe će vam trebati i jedan mali prstohvat soli. Ja koristim isključivo himalajsku so, pa ćemo nju da dodamo. Tako da možemo da počnemo.